Ulaznice su u predprodaji, kao što je Sava rekao, u pitanju su 8 predstavlja u kontinuitetu od 13. do 20. maja, s tim što su 7 u takmičarskom delu programa, a jedna je u čast nagrade, 20. maja, Užička predstava Nečiste sile. Komplet ulaznica u predprodaji od 8 predstava košta 2200 dinara i to je, eto, uspjeli smo nekako da se izborimo da ta cena ulaznica bude pristupačna za pirotsku pozorišnu publiku, jer tu negde ulaznica dođe 275 dinara, što je jako povoljno. S obzirom da je naša karta redovna, u redovnoj prodaji 250 dinara. Ulaznicu kompletu prodavat će se sve do 10. maja, to je sreda, 10. maj, a posle toga kreće prodaja pojedinačnih ulaznica, s tim što su one skuplje, one su po ceni od 400 dinara i na dan predstave 500 dinara. Opet za naše pozorišne pretplatnike, za organizovanu prodaju, sindikalnu prodaju i tako dalje, imamo dodatne popuste. I ovom prilikom bi pozvao publiku, pirotsku pozorišnu publiku, da blagovremeno obezbedi svoj komplet ulaznica, jer je broj mesta u sali ograničen zbog velikog broja gostiju, tako da praktično imat ćemo nekih 250 kompleta u prodaji, pa sve informacije i rezervacije karata na telefon 010 321 587 i 322 677.